Kad sam pisao, kako je nastala knjiga i zašto se zove Titov atlet? Počeo sam da pišem knjigu i od jedan puta i u porodici nastala tragedija. Nestalo je jedno dete, mog zeta, šuraka u stvari, sin je nestao. I kada je ta gospođa postala savjetica Tomislava Nikolića. U tom trenutku, to je i u ovom danas, je velika porodična tragedija i svi smo se bacili da pronađemo šta se dogodilo sa detetom. Zvanična verzija je bila da se dete udavilo sa nekim čovekom na Savi. Međutim, uprkos zvaničnom policijskom saopštenju, mi u to nismo verovali jer čamac nije prevrnut. Neko drveće koje su skupljali bilo je na drvetu i motiv je bio dik. Prema tome, da se čamac prevrnuo, ne bi moglo sve to tako da izgleda. Neću da se upuštam dalje na tu priču, to je tragedija lična, ali sam pričao, gdje je tražio šta se dogodilo i htio sam jednom kođu koji mi je rekao, to je Titova kletva. Ako sam ovdje pričao mi dalje o te Titove kletve, o čemu se radi, kaže, ne mogu da ti pričam, ako ti je data saznačeš, svako prilike ko hoće da imitira Tita, čak i ko glumi Tita, bude kažen. Onda se sjeti onog glumca Ljube, čini mi se koji je glumio Tita, mlad čovjek ode na ovaj svijet. I zna da, pošto ja zvučim kao balkanski špion, svi znaju da sam špion i onda dolaze kod mene da mi saopšte informacije. Ja uopšte ne mogu da se muče da dođe do tajne, ja se šetim kroz grad, ljudi mi prilaze, naročito matori obaveštajci. Matori obaveštajci i oni koji odu u penziju su, ne postoji obaveštajac koji otišu u penziju da je srećan. Ne postoji policajac koji otišu u penziju da je srećan. Evo ovdje, gospodin koji će vjerovatno postati šef za unutrašnju kontrolu policije ako bude Vučić uspio da izgura tu stvar, jer ako oni nepošteni budu ostanu na vlasti, onda od policije će ništa da nestane. Policija vam je kao pankričar. Ako ne izbacite pokvarenu glavu, one karike se stalno rađaju. Prema tome, dokle Vučić ne promeni Veljovića, i njegove delove pankričare, ja vam kažem da ćemo imati problema sa policijom, a imat ćemo problema i mi građani. U jednom trenutku javi se čovjek, telefon mi je rekao, gospodine Vučiću, vi se raspitujete za Titovu kletvu. Kažem, da, ko je to? Kaže, nije važno. Čujem da tražite tekst Titove kletve. Ona je na arhaičnom, bečkom, nemačkom jeziku. Ja sam to preveo i na neki način prepevao. Da li želite da zapišete? Kao novinar naučio sam da treba čutati i pisati, a kasnije zapitkivao. Zapisao sam. Titova kletva. Po Jugoslaviji vam svako dobro bilo. Po Jugoslaviji vam svako dobro bilo. Od svakog iz sveta novce dobijali, a cveće i vence svoju deci nosili, dok od mene sva zla zaboravili. Vatreno kolo igrali, cigane dobili, iz aviona vam poklone bacali, stranci vam komande izdavali, vojsku nemali, dok od mene sva zla zaboravili, a u zvezde me kovali, 40 godina se svi jadom napijali i mene prizivali. Zapišem ja to. I ništa mi nije jasno. Pogledam malo bolje. Od Jugoslavije svako dobro bilo, od svakog i sveta novce dobijali. Da, dobijamo pozajmice koje ne možemo da vratimo. Megabankari su napravili sistem da vam daju pare, onda vam veći deo toga uzmu, korumpirana birokratija pokrade pare i mi smo sada dužni nego što smo bili duži za vreme Miloševića, a ništa novo nije urađeno. Više je Bogoljub Karić obnovio puteva posle bombardovanja 1999. 2000. godine nego što je novo vlast uradilo tada. Da li sam u pravu, gospodine Karić? Čovjek kaže tako je. Kaže, a cveće i vence svoje dece nosili. Ginula se nam deca. Vatreno kolo igrali, bombardovali. Cigane dobili politički, sada korektno iz Evropske unije, da sve Rome, ili cigane kako smo i nekada zvali, primimo na teritoriju Srbije. Znači, neki ciganin koji je otišao iz Bosne pre 10 godina u Sloveniju, iz Slovenije otišao u Beč, iz Beča otišao u Frankfurt.
On se slovi kao da je srpski ciganin. I onda je recimo onaj gradonačelnik, recimo Zrenjanin, koliko sam čuo, bio potpisao s Evropskom unijom, ne znam, nekoliko hiljada cigana se vrati i dođe u Zrenjanin. Pazite, to nisu urbani cigani. Znači oni koji žive u stanovima, koji se normalno ponašaju, znači zaista nema veze sa ciganjem kao bojom kože. Nego sa jednim stilom življenja, gde se živi od prosjačenja i od krađe metala, gde se kradu parčići pruge, kablovi i ostalo, gde se prosi. Znači, politika je da nam dođe što više cigana, muslimana na teritoriju Srbije, da bi u jednom trenutku Srbija postala muslimanska. I za Violu vam poklone bacali. Bacali su nam bombu. Stranci nam komande izdavali. Stvarno se to događa. Vojsku nemali. Nemam. Dok od mene sva zla zaboravili, a od zvezde me kovali. Dan danas evo moj drug Split, kad mu kažem da nije valjalo za vreme komunizma, on kaže, moji su dobro živeli. A ja kažem, pa to je ono kao cigani kad se raduje, kad je nekad saobraćena nesreća, 40 dana imaju šta da jedu dok ljudi donose one daće na grobi, oni se raduju. 40 godina svi se jadno napijali i mene prizivali. Svi se sećaju onog dobrog što je bilo u komunizmu. Malo se radilo, relativno se dobro živelo, a svi su zaboravili zla koju učinio Tito i njegova kamarina.